kod jednog novorođenčeta i odojčeta, uvek kada dete plače, mislimo da je gladno. A ne plače ono uvek zato što je gladno. Nekad mu nešto smeta, nekad traži majku, nekad traži da možda da zaspi, da ga neko uzme u ruke. Tako da mi već u tom najranijem uzrastu neke potrebe i emocije deteta možemo da zadovoljimo hranom, što je greška. Treba napraviti dobru procenu roditelja ili staratelja da vidi šta je to baš detetu što nedostaje. Neka razna istraživanja, pre svega na zapadu, pokazuju da upravo postoji ta emocionalna glad, da je dete pod stresom, dete koje nema dovoljno emocija, koje se u porodici jasno iskazuju, može da pribegava ili ishrani koja je visokokalorična, da kažem, da se prejedaju, ili da ne jedu, da idu u neku drugu krajnost, da idu u anoreksiju. Naročito to možemo da vidimo u ranoj adolescenciji, gde anoreksiju srećemo, mislimo mentalne anoreksije, da kažem, mnogo češće, i tu možemo više to da vidimo kod dečaka, a kasnije, u nekoj kasnijoj adolescenciji, devojčice su te koje više boluju, to je jedna jako teška bolest, teško izlečiva i na to utiču mnogi faktori. Znači, devojka koja sebe u svojoj sredini ne prepozna onako kako želi, ide do nekog perfekcionizma, želi sve manju telesnu masu, sve manje jede. Osim toga i razne vrste stresa, naravno, mladima njihov problem najveći bilo zbog gubitka drugarstva, prijateljstva, zbog nekih neostvarenih rezultata u školi, u sportu, onda oni mogu isto da te svoje probleme i frustracije leče utehom u hrani. Tu se javlja i bulimija, kada oni previše jedu, onda ih zbog toga grize savest, onda povraća i to ide u neki začarani krug. Mnogo ređe takvi poremeći mogu da se vide kod dece, recimo predškolskog uzrasta, ali je i tekako moguće. Ta deca se prepoznaju po tome što jako mnogo jedu, oni pre svega imaju poremeći u vidu povraćanja, nadimanja, pljuckanja, učestalih stolica, a kasnije to može da vodi u gojaznost.